Yeah! Išao sam tako posred ulice, u džepu sam imao neke grumuljice, naručio sam ceđeni sok od brusnice, video sam neke mlade raduljice, skenjao sam ceđeni sok iz iz guzice. vrelog ulja rukama ja izvlačim uštipke. uštipci su pečeni, uštipci su vrući. Ako ti se ne sviđa, pišurka mi dućni. Malo ga dučkuriši, malo ga bomboniši, A onda ga na kraju iskanduti štangliši. malo čokoladiši, malo želatiniši. A onda ga na kraju iskanduti štangliši. Štangliši ga softano, štangliši ga moćno. Sa šećernim prelivom i glazurom voćnom. Častio sam neke devojke gombocom. To im iz pičke vireo losos. Lososi nisu mogli da dišu. Izvadio gromuljice, lososi da sišu. I sada sam ostao bez gromuljica. Ali je zato srećna mlada raduljica. O, šta će meni na kurcu bubuljica? To je slatka mala crvena grudvica. Njena me baka ubeđivala da nije. Sada mi je dosta gore negranije. Pa presto sam da švrćem i pijem rakije. Naprasno na čmaru iskočile mi strije. Baka mi je rekla ti nisi bilder. Bubuljica na kari mi koja je kinder. I u sredini je čokoladna pride. Okolo bela i kopunjena sirem. Sir koji smrdi na kose. Al to nije razlog da ne dođeš posle.